Gde ste bre ljudi, dobro jutro, kako ste? Dobro jutro, kako ste? Lajkujte ovaj klip ljudi, danas idemo za kameru, znači sada sam ustao, brate, znači kao što vidite gde spavam, znači sada sam ustao, ne vidim belu mačku na oči, zvali su me iz pošte da idem da preuzem kameru. Znači u ovom klipu ćemo danas tokom celog dana da snimamo sa kamericom, da snimamo, razumete kako snima i tako dalje, da vidite. Evo kao što vidite ovaj kvalitet kamere, a poslije ću da vam snimam da vidite kako snima ona kamera, to je Sony Alpha A5100, znači vidjet ćete kako snima. Ljudi, bacite like, subscribeujte se na kanal, hvala puno svima koji su donirali za kameru, koji su mi pomogli i tako dalje, i hvala vama što ste lajkovali i tako dalje. Sad ću da idem da prvo doručkujem, ma ko će doručkovati, idem odmah brate da uzmem kameru, znači idem da se samo malo sredim, da sredim lice, da se umijem, da operem zube i tako dalje, eto. Znači idem da se umijem, da operem zube i da uzmem novac i odoh da kupim kameru. Volela bi to, volela bi to, volela bi to. Znači ovako, krećem da se sredim. What the fuck svetlo, brate. Ovo svetlo je već bolje. A ovo, brate, kakav sam, znači ne znam šta mi je s ovi podočnjaci. Nisam mesec dana spavao kako treba, ali jebi ga. Znači prvo sam uzeo novac, da platim kameru. Znači bravo je, flex je parama. Za thumbnail nešto, kao, evo ga. Za thumbnail, tako da, brat, samo dizajn će editovati 50.000 dinara, ja mislim da, oko 49, tako nešto, ne mogu se setim. Tako da, hvala puno svima, ljubi vas brat Ćira, hvala puno svima, ljubi vas brat Ćira, nova pesma uskoro. Evo me ljudi, vratio sam se iz pošte, znači, stigla je kamerica, kao što možete da vidite, evo je ovde, znači Sony A5100, znači kamerica je brutalna, mislim, brutalna, sada ćemo da vidimo da li radi, da li sve radi onako kako treba, stigla je ovdje i garancija i sve full. Sada ću da vam pokažem neki mali unboxing ove kamerice, znači da uradimo unboxing ove kamerice, samo sekundu, ovdje je neko, da, ovo je garancija ja mislim, znači to je garancija, to se čuva i ovako, znači imamo ovdje uputstva neka i tako dalje, nije sponzorisano, radim unboxing onako. Tako da ono, evo ga, znači tu je garancija i idemo na glavni deo, a to je kamerica. Znači na glavni deo to je kamerica, dobili smo ovdje kao nešto da je nosimo, znači oni kao trigeri da je nosimo, dobili smo punjač, znači evo ga punjač, what the fuck, ali treba da ima onaj nastavak. Ok, ovo je baterija ja mislim, da. A nije, ovo je adapter, znači ovo je adapter na USB da ga punimo, to je ekstra. Adapter i USB, ok, evo ga, aha, ovo je baterija, znači ovo je baterija kao što vidite, imamo ovo, aha, imamo i ovako, a i ovo razumete za, ja mislim da je ovo strano nešto, da je američka ona utičnica, tako da imamo i ovu našu utičnicu, a i dobili smo kao što vidite, znači dobili smo kao što vidite i USB, da punimo preko USB-a što je sjajno. I na sam kraj sam ostavio da vam pokažem kamericu, znači, evo je, tu je kamerica iza ovog, kako se zove, iza ovog platna, to je s ovog papira, sad ćemo da pogledamo, to je to, znači, evo je kamerica unutra, kao što vidite, mnogo je volim, znači, mnogo je volim, idemo da je pogledamo, ajoj, brate, pogledajte kakva je. Ali, brate. Idemo sada da joj stavimo, kako se zove, idemo da joj stavimo SD karticu i da je probamo. I gde ste ljudi, znači evo me u novom studiju, what the fuck studiju, šalim se ljudi, znači evo je nova kamerica, stigla je, znači kao što možete da vidite puca, znači gledajte fokus. Znači pogledajte fokus, baš je onako lepa, na prirodnom svetlu, kao što vidite kamerica je brutalna, a što se tiče mraka, znači pogledajte kako mrak snima, znači kamerica ubija kao što možete da vidite, prati mi glavu, fokus i tako dalje. Sada ću da izađem napolje i da vam pokažem
kako se zove, da vam pokažem auto i tako dalje, da slikamo, da se snimamo i to. Obavezno ostavite like, hvala puno svima koji su donirali za kameru, ljubi vas brat Ćira, usta sve, no homo. Znači sada da vam pokažem, imam flip screen, to je ekstra, znači da vam pokažem ovako napolju kako izgleda. Znači gledajte ovo, brutalno snima, ne znam sada, evo ovako, gledajte ovo, baš onako ekstra snima, perfekcija i može ovako da se fokusira. E sada pogledajte ovako, gledajte sad ovo, zoom nije nešto preterano velik, ali može onako da prođe, znači pogledajte ovako i kod zoomira nije loše, ali ova kamerica nije za zoomiranje, već je za snimanje ovako, tako da ljudi izlazim da se snimam napolju i da vam snimim auto, tako da like, share i subscribe, ljubim vas brat Ćira sve i volim i druga strana. Automobilu, ali jebi ga šta se radi, ne mogu na sve da mislim, znači ljudi, zvuk ove kamere nije loš, znači nije loš zvuk ove kamere, kao što vidite, to je kao što me čujete, pričam ovako normalno, ne znam sada koliko je dobar zvuk, vidjet ću posle kada editujem klip, ali što se tiče ovako kvaliteta snimanja, dok vozim auto, dok razumete sve ovako radim, je prebrutalan, koliko mogu da vidim ovako na displeju, mada ne gledam toliko dok vozim, ali šta se radi, znači, bravo, vidite gde živim, ne cari, ljudi, znači ne mogu da vam opišem koliko sam presrećan što imam ovu kameru, bukvalno vam olakšava da snimate i tako dalje, mislim jeste lakše malo se snima sa telefonom, ali nije toliko kvalitetnije, tako da vam daje baš onako dobar kvalitet, kao što vidite, znači brutalno je. Poslije ću da vam snimim, to jest da vam slikam neke kadrove baš onako lepe, sam ovde kao što možete da vidite, znači na ovaj pravac, mnogo volim ovaj pravac, moramo zatvoriti ovaj pravac i da se trkam za Ćaleta sa Mercedesa i Forda, tako da ljudi, pogledajte ovo, mnogo volim dva uspuha, znači pogledajte ga, auto, perfekcija. Sad ću da vam snimim, da vidim da uhvatim malo prirodu, da vam snimim ovako nešto. Znači ovako, da vidimo da li ću uhvatiti fokus onako baš lepo. Ja baš ne vidim toliko, ali šta da se radi? Evo ga. Znači, jel mora da se približi, šta da se radi? Mora da se uhvati svetlost. Nemam pojma, ja ne znam da snimam, brate, ja nešto se gubim ovdje. Ja ne znam šta je ovo, brate. Ja se nešto gubim, ja ne znam da snimam sa ovom kamerom, ljudi, znači, nisam je podesio, nemam blage veze, znači jedino nešto ovako deblje, bravo, nek me pojedu zmije. Ono stvarno zmije, ono zmije 100%, brate. Samo sekunda, ljudi, da vam snimim ovako nešto. Gledajte ovako. Šta se gubim, brate? Stvarno, šta se gubim? Ljudi me gledaju. Ljudi me gledaju, brate, ja ovdje, ono me, zmije me jedu, brate. Ne možete da verujete koliko sam srećan što se tiče kamere i ovako, znači, kamera je brutalna, nemam šta da kažem, usta mi ispucala, znači, bolje da vam ne pričam šta sam ljubio i šta sam lizao. To je najjače. Znači, gledajte ga, ljubav moja. Ja u papuče. Gledajte sad. Znači, uvežbao sam se. Do sada sam učio. Gledajte kvalitet. Znači, do sada sam učio kako ovo da uradim. Pogledajte. Znači, brutalnost perfekcionista veliki. Šalim se. Znači, gledajte kako hvata fokus. Pogledajte ovo. Znači, baš hvata fokus profesionalno. Tako da ljudi, ljubi vas brat Ćira sve. Hvala puno na kameri. I sada ću da vam izdvojim neke ovako slike da vam pokažem kako i to izgleda. Gde si? Srce moje. Ha? Gde si? Uj, srce moje. Ječam je tu, to je najjače.
Iskreno da vam kažem, moram kući da odem da bih, kako se zove, slikao sve cveće i tako dalje, zato što mnogo me zeza jer duva vetar i onda se pomera, razumete, biljke se pomeraju i tako dalje i onda ne mogu da lepo to sve snimim, to jest da slikam. Idemo kući ljudi, tako da, gdje onaj se zaletao iza mene? Ovo će udes biti, znači ovo će udes, ljudi ovamo, ovaj iza mene. Tako da ljudi, stani brate. Ja se uplašio. Tako da ljudi, idemo sada kući da vam slikam neke slike. Nadam se da vam se svidao ovakav klip. Ovaj me psuje, puši kurac. Znači sad će me biti. Tako da ljudi, ljubi vas brat Ćira. Idemo kući. Hvala puno svima, samo da kažem što se tiče kamere. Znači želio bih svima da se zahvalim još jednom na donacijama, na podršci i tako dalje. To je bilo to. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.